Mislim da je gospodin Arsić imao pravo za repliku. Ja sam voljan da podržim predlog gospodina Ševarlića, ali uz jedan uslov. U politici ne dobijete uvek šta vi hoćete. Više puta dobijete ono što drugi hoće. Politika je veoma složena stvar i mislim da je dobro i bilo bi dobro da oni koji traže cenzus od 2%, makar pohvale one koji su sa 5% cenzus skinuli na 3%. To je već dovoljan napredak. Ja sam čak voljan da glasam za predlog predlagača da cenzus bude 2%, ali uz jedan uslov. Da ubedi nosioce svoje izborne liste, Sandu Rašković Ivić i Boška Ljotića, da prihvate ovih 3%. Kad njegovi lideri i nosioci liste prihvate 3%, ja sam voljan da glasam za njegovih 2. Hvala. Hvala, gospodine Rističeviću. Reč ima, izvinjavam se, Miladin Ševarlić, ima pravo na repliku. Izvolite. Pošto mene vezujete za ličnost dva politička lidera koji trenutno ne učestvuju u aktivnostima Skupštine i koji su odmah po ulasku u Skupštini podelili poslanike na dve poslaničke grupe da bi dobili po dva puta po 20 minuta, kao što je to uradila i najjača politička grupacija, pa se podelila na 7, 8, 9 ili ne znam koliko poslaničkih grupa, da bi svi dobili još toliko puta po 20 minuta. Ne vidim razloga zašto vi to tražite od mene. Zašto gospodin koji je diskutovao pre mene ne izađe ispod kišobrana najjače političke stranke i sam se izbori za tih 5%? Evo, ja nudim da ću ja napraviti grupu građana za 2% limita. Ako vi prihvate to, neću ići na 0,4, neću ići na 0,8, neću ići na 1,2, iću na 2%, to je dovoljno za 5 poslanika koji će biti nestranačke ličnosti iz cele Srbije. I vidjet ćete kako će građani da se odnose. Zašto ih se plašite? Zašto se plašite građana? Je li uloga današnje rasprave i izmene zakona da privuče što veći broj građana? Da li razgovarate sa građanima? Ne odlaze iz Srbije mladi samo zbog toga, zbog ekonomske situacije. Oni odlaze iz političke situacije. Ja takođe obećavam građanima Srbije, ako napravimo grupu građana gde će biti nestranački kandidati, da ćemo na svako dobijeno poslaničko mesto zaposliti u toj grupaciji po osnovu ovih para koje se dobijaju za političke partije i grupe građana koje učestvuju na izborima, najmanje po dva mlada doktoranta, magistranta i tako dalje, da pripremamo buduću političku elitu, da se upoznaju sa radom u Skupštini. I da taj način zadržimo barem 250 poslanika, po dva mlada, to je 500 budućih lidera u Srbiji da zadržimo. Hvala. Hvala, profesore. Replika, Marijan Rističević, izvolite. Zahvaljujem. Dame i gospodo narodni poslanici, ja sam zahvalan na ovoj prozivci. Kažu da ja jednom izađem ispod političkog kišobrana velikih stranaka, da izađem samostalno. Pazi, to kažu oni koji nikada nisu izašli samostalno. Ja bih voleo da mi kažu kada je, recimo, velika demokratska stranka izašla sama na izbore. Mislim, ono kad je bila pošteno, da je tada bilo poslednji put, a da je sve drugo bilo u koaliciji. Da je to bilo 90. godine. Ali, Bože moj, samo da navedem, moja politička stranka izlazila samostalno na izbore 90. 92. ili 3. 2004. 2008. godine, moj najbolji rezultat, znači na parlamentarne, plus dva puta na predsednički, moj najbolji rezultat je bio 2,86% glasova i ostvaren je 2004. godine, kad sam bio poslanik u Narodnoj skupštini. To je proverljivo. Ja sam izlazio samostalno na izbore, nisam ispunjavao cenzus zato što on bio 5%,
Izlazio sam na lokalne izbore samostalno. Sada dođe neko da vam prigovori ko nigde nikada nije izašao samostalno na izbore. I onda kaže, mi ćemo formirati izbornu listu grupe građana od nestranačkih ličnosti i tako dalje. Ovo što je tražio repliku na pomen političkih lidera Boška Ljotića i Sande Rašković Ivić pokazuje da se on identifikovao sa njima u ovom izbornom ciklusu, što uopšte nije sporno, ali on dođe i prigovorite, mi ćemo napraviti neko i zapošljavaćemo, to onda neće biti stranačko zapošljavanje, nego će to biti zapošljavanje od strane izborne liste koja, eto, nije sastavljena od političara, već je sastavljena od nestranačkih ličnosti. Znate šta? Posle one njegove proslave, kada je rekao da slava, da slavi društvo srpskih domaćina, da slavi Vidovdan kao slavu, ovo je najveći biser koji sam posle toga čuo. Hvala.